Poštovani ljubitelji boksa, dobrodošli u još jedan boks poziv. Sa nama mlada nada srpskog boksa i uzdanica reprezentacije Srbije, Rastko Simić. Rastko, dobrodošao. Hvala, bolje vas našli. Počnemo od najnovijih stvari. Bio si na pripremama u Dubaju, nakon toga si otišao na Zlatibor, pa kakvi su utisci? Tako je, bio sam pozvan u Dubaji, to su više bile promocijne pripreme, da se vidi malo, da se obiđe svet. Bilo je odlično, bilo je dobra organizacija, tu je bio i trener Bolac s nama, trener iz Kazahstana, on je vrhunski znalac veštine tako da on je sve držao pod kontrolom. Šta znam, Dubaji kao Dubaji, ogroman grad, imaš da vidiš svašta, tamo Burj Khalifa, onaj Dubai Mall, tako da prelepo je. Bravo, išla je mešovita ekipa, junior i senior. Tako je, junior i senior i mladi, kadeti, svi. Koliko ste ostali tamo? 10 dana. I nakon toga ubrzo ste otišli na pripreme na Zlatibor. Na Zlatibor, da, bazično. Kako je tamo bilo? Pa tamo kao i svaki godine što bude, to su pripreme za spremanje za sezonu. Na gore, na planini, na svežem vazduhu, radi se najviše na snazi, na izdržljivosti. I na pomalo i na tehnici, tako da odlično. Uvek su tamo dobri treninci, dobre pripreme. A pre nego što krenemo na ono što nas sledi, da se malo vratimo unazad. Evropsko prvenstvo, ono što sve nas boli, da kažem, uzeo si srebro koje sija kao zlato. Pa možeš nešto više da nam kažeš o tom finalu. Meni se čini da si ono prvu rundu znatno bio bolji. Možda si u trećoj malo pao, ali po mišljenju mnogih ti si pobedio taj meč. Pa kako ti gledaš na sve to? Pa ne znam, to finale meni bilo nestvarno, da ja posle toliko muka, bio sam inače pre toga na mislim 4 evropska prvenstva i ništa. I u Budvi pretprošle godine, znači 2021. uspeo sam da stignem do bronzane. I ove godine sam se unapredio, mislim bilo lepo naravno da je zlato, ali meni je srebro okej, šta znam. Mada malo ostaje ta žal za tim zlatom koje sam mogao da uzmem, ali šta ja znam. Meni je lepo čak i kada me i to srebro što sam uzeo, a da znam da sam pobedio, bolje mi je nego da sam bio lošiji, a da sam uzeo zlato. Nekako, rekao si da je publika sama odreagovala na... Tako je, tako je. Publika, pa meni je to samo dovoljno što su mi prilazili iz raznih zemalja da mi govore kako sam bio mnogo bolji od njega, od tog Ukrajinca. Ali to je više bila politika, to je bila 2022. jer Ukrajina je tu pod Rusijom i eto, malo su im gledali kroz prste, tako je. Imamo nakon toga povredu. I nisi otišao, nažalost, na svetsko prvenstvo za omladince. Koliko ti je to zapravo teško palo? Pa prvo, propustio sam i zlatnu rukavicu omladinsku, no, tako da nisam odbranio titulu od prošle godine i nisam odbranio titulu prvaka Srbije. To mi je prvo žao. A sledeće što, eto, jedan bokser, Belgijanac, koga sam pobedio i na zlatnoj rukavici i u Budvi na evropskom prvenstvu, uzeo je 3. mjesto na svetskom prvenstvu. Tako da mi je to još više bolo kad sam saznao to. Tako da. Dobro, ono, jedno je sigurno, ti si na pravom putu. Pa da. Pitanje je vremena kada ćeš da se okitiš tim zlatom u koje svi verujem. Samo trening i vera u sebe. Bravo, prešao si ove godine prva godina seniora, međutim ti si se već borio sa seniorima, pa koje su tvoje iskustva i da li si imao pritisak u tim trenucima kad znaš da se boriš protiv nekog ko je mnogo stariji od tebe, koji je iskusniji?
pošto si stao na crtu stvarno vrhu. Pa naravno, samo pomislio na to da ja još nisam ni druga godina omladinaca bio kad sam krenuo da se takmičim u seniorskoj. Tako da znam da su oni svi jači i stariji, zreliji, puno više iskustva, puno više su prošli u životu, tako da to je ono, uvijek sam bio pod stresom, ali eto, uspio sam nekako, od 6 mečeva seniorskih 5 sam imao pobjeda i 6, ajde, rekao bi da su mi uzeli, ali ajde, neka bude. Izgubio sam 2-1. Od koga ali beš? Neka, od Slobodana Jovanovića. Da, da, bio je tesan meč. Pa jest. Da li su ti mečevi, da li onako vetar u leđa vezano za ove ostale mečeve međunarodne u omladinskoj konkurenciji? Jesu, jesu. Pa kad znam da se borim protiv mnogo starijih, mnogo boljih, zašto ne bi mogao i sa mojim godištem da se borim? Bravo. I vamo nekih iskusnijih ovih sa strane. Znam da koliko god da su dobro podučeni, da im je dobra škola boksa, opet ne mogu biti mnogo zeli od naših senija. Ne mogu biti mnogo bolji i spremni. Tako da. Bravo, reci mi, pošto nam je ovo prvi intervju, koji su tvoji dosadašnji rezultati? Od kad sam počeo, evo, 7 puta sam bio prvak države, 8. put mi je sad promaklo prošle godine. Znači, bio sam uzastopno svake godine za redom, od pionira do mladih. Zlatna rukavica, i omladinska, i vojvođanska. Zlato na kupu nacija i najbolji bokser. U Budvi 3. mjesto na evropskom. Isto sam izgubio kao i Ukrajinca 3-2 od ovog Bugara, koji je bio već prije toga 3 put prvak Europe, tako da. Wow. Osvajao sam razne turnire, turnir u Poljskoj, u Rumuniji, svašta. Koliko i sad drugo mjesto. Oko 90. Uf. Imaš li neku statistiku koliko pobjeda, koliko poraza? Pa bilo je, najviše sam gubio dok sam bio mlađi. Prvi meč sam, na primjer, izgubio. Prvi meč, ali nisam klonuo duhom od tog prvog meča, samo mi je bilo u glavi cilj. Otprilike imam 10 gubitaka možda, možda malo više, 11, tako nešto. Ali to je više dok sam bio mali. Počeo si kao junior? Kao junior, kao pionir. Kao pionir, tako je, da, od prve godine. Kako su zapravo počeli tvoji početci? Kako si počeo da se baviš boksom? Znamo da dolaziš iz sportske porodice, otac ti je bokser, majka je u rukometu. Kako si ti uplovio u sport i zašto baš boks na kraju? Tako je, pa iako je moj otac bio bokser, on me nikad nije silio ni na šta, nije me silio da ja sad moram da postanem bokser ili nešto. Čak i kad sam počeo da pravim rezultate, i dalje je bilo isto, kao ako hoćeš prestani, znači ne treba ti to. Možeš naravno uvijek, ali on nije za to. Nije za odustajanje, misliš, naravno, kao i svi. Da, da, da. Kao što sam rekao, isprobao sam sve sportove, nisam se nijednom video. I tako, jednog dana drugari moji iz odeljenja, iz osnovne škole, dogovorili su se da idu na trening. Mislim, ja nisam bio s njima, ali oni su dogovorili. I taj jedan drugar je na treningu, oni su bili, ja mislim, 2-3 puta, i svidjelo im se, pa su došli i po mene. I ja sam krenuo s njima onako, iz zabave, nisam imao šta radim, i došao sam na trening i svidjelo mi se. I samo sam nastavio to da guram i eto. Interesantna stvar, ti si i dalje kod svog prvog trenera. Tata se ne meša toliko u... Mislim, u stvari tata mi je i bio prvi trener, do 2017. Jeste. Ali u uglu, ko ti je zapravo
ugled pa, kako tata, tako i ne. Od 2017. je Nenad Vasiljević. A, reci mi, kako je tata reagovao kad si mu rekao, tata, to je to, ja hoću ovim da se bavim ozbiljno? Pa ništa, kao i do sad, kao samo se pazi. Znači, prvo me on trenirao, najbitnije je da se zaštitim u svakoj situaciji, da koristim noge, da bežim, samo što manje udaraca da primim. To je njemu bilo najvažnije. Ali kad je, na primjer, u meču nekom, tako je. Na primjer, u meču, kada vidi da boksim s nekim ozbiljnim bokserom, na početku mu je samo bitno da ne primim udarce. E, posle tek kad vidi da to ide, onda mu je bitno tek da pobedi. Dobro, a kako je majka odreagovala, s obzirom da je majka rukometašica? Pa majka odreagovala, majka me non stop i gura. Majka samo da me gura i gura i gura. Svaka čast. Da li je bio žao što nisi ostao u rukometu? Pošto smo pričali da si probao i rukomet. Pa nije, mislim, šta znam, nije vina je vidjela da možda nisam za to. Znači, bio sam najviše sam bio u fudbalu. Najviše si u fudbalu bio? Koliko dugo? Da. Pa oko 6 mjeseci, ja mislim. To je bilo najduže što sam bio u nekom sportu. I onda si se zaljubio u boks i to je to. Da. Sjajno. Reci mi, koji su ti budući planovi i koji su tvoje ciljevi u boksu? Pa evo, za ovu godinu bi samo da se oporavim. Da se oporavim što pre, da mogu da krenem ono stvarno i ozbiljno da treniram. Ali eto, možda da uđem u reprezentaciju, ovu seniorsku, i možda već 2024. ima ja mislim da je u aprilu, svjetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo u Beogradu do 22 godine. Tako da bi mi bio cilj da tu uzmem neku medalju. Ako ne i zlato, ako Bog da. Bravo, nekako ti si već u reprezentaciji, samo očekuješ od sebe da opravdaš to. Pa, da, otprilike, da. Tako je. Ja sam jedan od kandidata sad, ako uspem da se pokažem. Bravo, reci mi, koji ti je omiljeni meč? Najdraži? Bilo je mnogo dobrih mečeva. Nekako mi je, ako poraz može da bude drag, to je na evropskom prvenstvu. Tako je. Ali ni tu nisam bio 100% spreman da odgovorim zadatku, zato što oni su to napravili kao, bukvalno su zgužvali da bude osmina finala i onda da se odmara 6 dana i onda 3 meča 3 dana za red. Onda bio sam skroz iscrpljen, i stavili još da bude u 12 sati ujutro. Tako da to su baš loša je bila tu. Kakav si sad što se povreda tiče? Kako? Kakav si sad što se povreda tiče, s obzirom da si imao povredu šake nakon toga i leđa, ti si sa povredom bukvalno otišao na nove pripreme? Da. Pa šaka mi se oporavila, bila je u gipsu 2 mjeseca, to je baš ono za takvu neku povredu, baš je dugo. Da. Bio je lom šake, bio je to neke metakarpalne kosti, tako da ona je zarasla, nju više i ne gledam. Sad je pošto sam krenuo naglo da treniram, valjda sam se uželeo ili nešto, ne znam ni ja, i naglo sam i krenuo da je treniram sa pun želje i tako su i stradala i leđa. Leđa se još oporavljaju. Mislim, oporavljao sam ih terapijama, išao sam u banjicu, dali su mi da nosim neki pojas, da mi ide neki da mi drži leđa, ne znam ni ja. Tako da trebalo bi još malo da to prođe, da se zaleče. Nakon koliko treniranja si odradio svoj prvi meč? Nakon 2 mjeseca. 2 mjeseca? 2 mjeseca, da. Krenuo sam da treniram, ja mislim da je bilo 2013. negde u novembru, decembru. U januaru sam već imao prvi meč.
koji se završio porazom. Tako je, da. Da li, te, ono, da li si se u tom trenutku zapitao, možda ja nisam za ovo? Nisam nikad klonao, nisam nikad tako razmišljao. Bravo. Bukvalno, izgubio sam, malo sam se isplakao, to moram priznam, malo sam se isplakao i nastavio sam samo dalje, nije mi bilo vrh pameti ono da ja prestanem sad da treniram. Jesi imao trenutke da zapitaš sebe, možda ja nisam za ovo, možda mi ne treba, jesi imao trenutke da si poželeo da odustaneš? Pa imao sam pre kao mali, baš ono, jer sam bio mali i nejak, jer sam imao dobru tehniku, ali sam bio nejak, nisam mogao da to što znam da prikažem. I nekad se tako mečevi, ovaj, iako ja pobedim, ja se namučim sa nekim protivnikom koji nije mi dorastao. I onda tata, pošto zna da mogu bolje, on tako u emociji malo se prodere na mene i ne znam ja. I onda ja pomislim, možda nisam za ovo, možda ovaj, možda sam džabe trenirao, možda ovo, možda ono. Ali eto, nastavio sam uvijek. To je uvijek ta neki trenutak mora da postoji. Ali sreća ne drži me dugo. Bravo. Uglavnom kod muškaraca je to oko 16. godine, kad pubertet udara na maks. Pa tu je, da, prelom. Jer si imao trenutaka oko 16? Da. Kako, kažeš, tata ti je dosta kritičan. Jeste. Koliko si ti kritičan? Pa ja sam samo kritičan, sam baš dosta. Svaku sitnicu ja primetim kod sebe što ne valja. I onda sebe, to je jedno, može biti loša, može biti dobra stvar. Što ja sebe upoređujem sa drugima, iako nisam nikad ovaj ni boksovo, ni sparingovo sa njima i kad pogledam, onda uvijek sebe demorališe. Kao, ti nisi možda spreman za ovo, ti nisi, ne znam, ni ja, možda nisi dovoljno spreman, možda nećeš moći da, možda bude takav dan da ne uspješ da pokažeš sve od sebe ili ne znam, ni ja. Uvijek ima takvih situacija. Nisam ovaj, kao od onih, pogledaju protivnika, odmere ga okom i kažem sad kao, ma ja, laganica, kao, ja njega tučem prekidom. Nikad nisam bio takav. Baš sam suprotno. Uvijek očekujem neočekivano, pa čak i onaj loši protivnik. Ko su ti uzori i sa kojim bokserima se zapravo upoređaš? Pa imam sličan stil kao i Usyk. Aleksandar Usyk, a samo što je on kontraš. Ali ovaj isto pretpostavljam da će biti slična kategorija kao i on. Pošto imam visinu, još samo treba masa da mi dođe i to dolazi ovaj, godinama. Tako je. Sviđa mi se i Joshua, šta znam. Sve su to vrhunski bokseri, naravno. Usyk, Tyson Fury. Da, Tyson Fury, naravno, da. Ta dva meča. To je meč između njih dvojice, svi nekako iščekujemo, pitanje da kada se desi. Koga vidiš tu kao pobednik? Usyk i Tyson? Da. Uf, pa ne znam, to... Ne znam stvarno, ovaj... Zato što nekako Usyk ima mnogo bolju tehniku od njega, ali Tyson je nekako nepredvidiv, baš je nepredvidiv. I ne može ovaj, ne može niko lako s njim da boksuje. Zato što se i kreće i dugačak je i brz je sa svom kilažu i agilan je sve. Meni stilski mnogo više Usyk, iskreno ja bih da bio za njega. Da, naravno. Takođe. Znači Usyk. Mnogo mi se više sviđa i kao čovjek. Da, to definitivno. Koga još voliš iz, da kažem, svetske scene? Pa šta znam, sviđa mi se Kličko stil. Ta tvrda desna i to mi se sviđa, ovaj, šta znam. Sviđa mi se normalno i kako i ovaj Mike Tyson boksovo, naravno. Baš ono, svim, najbolji bokser, mislim, po meni, da znam. Tyson se svima sviđa, nema tako šta. Tako je, da.
Reci mi, bio si na Isto je dosta... Muhammed Ali i to. Naravno. Bio si na dosta trening kampova, gde smatraš, koji kamp smatraš najbitnijim za tebe do sada? Pričam o ove strane. Da. Bio sam u Budvi, tamo smo trenirali sa Kubancima. Tako da mislim da je to ovaj, neke najbolje pripreme koje sam imao. Video sam kako oni to rade. U organizaciji, pretpostavljam da je Ružić bio u organizaciji. Jeste, da. On je napravio to je bila... stvarno bokserski grad, ono. Da. Baš. Pa da kažemo, centar Evrope vezano za boks je tamo. Da. Koliko, kažeš, bili su Kubanci, bili su i neke druge države tada? Da, pa to je bio onaj Jadranski biser. Tako da to je bio internacionalni turnir, ono, svi mogu da učestvuju. Bilo je dosta zemalja. Tad sam imao priliku da sparegaju sa Kubancima, sa Kazahstancima, sa ne znam nija ko je već bio. Sa, da su bili, ne, nisu bili Ukrajinci. Bili su, ja mislim, i Albanci, tako bilo je dobro. Dobre pripreme baš. Kako su sparinzi protekli s tim ljudima? Bilo je super disciplina na nivou, trening 2-3 puta dnevno. Ovaj, trening su vodili Kubanci i nekad kazahstanski trener. Ovaj, tu zagrevanje, malo neke akcije na shadow box i sparing. Tri Kazahstanca, Crnogorac, Albanac i ja. Deluje uvod kao neki vic. Da. Ovaj, sparingujem s jednim, jednog prebijem, dođe sledeći. Prebijem drugog, već se umorim, dođe sledeći. Pošto ovaj, kad prebijem jednog, ova ostala dvojica me gledaju kao da sam im ubio nekog roda. Tako da njih dvojica se štede jedna na drugom. Tako je, da. Ova dvojica se štede jedan na drug, a zato na mene pun gaz. I samo gledaju kako mene da bezezno. Također bilo je sa tim jednim najvišim ovaj, je bio incident. On je izgleda više odara glavom nego što je voleo rukama, tako da moj trener mora da uskače da nas razvaja kako se ne bi pobili u parteru dole. Znači, bilo je tuče. Bilo je. Uglavnom sa Kazahstanom, tako? Pa, da, uglavnom. Postoji li neka država gde bi želeo da odeš? I neki trener sa kim bi voleo da radiš? Pa, trenera nemam, ali voleo bi da odem u Rusiju. Rusiju? Da. Da se malo očeličim. Blizu toga. Da. Pa, trebao sam da idem prošle godine. Prošle godine sam trebao da idem, ali misli ovaj... otac trener mislili su da sam premla, da ovaj... Dobro, da. Pošto meni još kosti nisu skroz popunjene, još ovaj, još ću da rastem, još ću da se razvijam. A da oni sad mene tamo ovaj, da radim isto što je i oni, to teško. Dobro, svestan si toga, ali u trenutku kad ti tako nešto saopšte, pretpostavljam da nije ni malo prijatno. Normalno, pa da. Kako reaguješ tad, kad znaš da iz najbolje namere te stupiraju? Tako je. Ali opet osjećam se kao da mnogo gubim. Baš da mnogo gubim od toga. Ali možda je to i bolje. Verovatno i bolje za mene. Bolje, bolje, da. Čuvaju te što se kaže i... Pa normalno, da. Treba poštovati to. Tako je. Sigurno ćeš ovaj, biti mnogo svesniji toga kad uđeš u neke zrele. Naravno. Reci mi, kakvi su planovi za ovu godinu? Pa eto, kao što sam rekao, da probam da se izborim za reprezentaciju. Možda da osvojim prvenstvo Srbije. Biće teško, jer ne znam da li će ovaj naši Rusi moći da se takmiče, jer ako se bude oni takmičari, bit će mnogo, mnogo teže, ali naravno ja pokušati. Ja mislim da neće, ali
Ali u pripravnosti. Da. Trenirati. Neki krajnji cilj i gde sebe vidiš, da kažem, za neko dalje vreme? Pa mislim da je ova olimpijada 2024. malo prerano, tako da 2028. ako Bog da, vidjet ćemo. Los Angeles, bravo. Tako je. Profi boks? Pa, ako uspijem da se pokažem u amaterskom, dobro što da ne. Ako uspijem da se osiguram za neku medalju na evropskom ili svetskom, ili olimpijadi, što da ne, i ovaj profi. Bravo. Reci mi samo poruka za kraj. Stvari, čekaj. Pomenuli smo mnogo odsustvuješ od kuće. Da, tako je. Kako na to gledaju prijatelji, kako na to gleda devojka i koliko ti je zapravo teško što si toliko odsutan od kuće? Pa teško mi je, znate, zato što svaki put kad odem ja sam bukvalno odsečen od svih. Ja mogu da se čujem svima, ali nije to to. I ovaj, mislim, znam da je to najbolje za mene, ali opet ovaj, nekako kad se vratim, osjećam se nekako, nisam upućen ni u šta. Dođem kao da sam pao s Marsa, ne znam šta se dešava. Ajde, sa devojkom je drugačije, ona će mi uvijek isto. Ona jedva i čeka da dođe. Ona najviše u stvari i čeka. Bravo. Koliko ti Ostali znači njena vamo. podrška i ima li tu teških trenutaka? Kako ona gleda na sve to? Pa znači, naravno, jer ona je uvek uz mene. Šta god da se dešava. Kao i porodica isto. Ona je sad u stvari deo i porodice. Bravo. Koji su ti glavni motivi bavljenja ovim sportom? Pa eto, prvo, voleo bih da uspijem, da ubacim možda neki dinar u džep, da se, ne znam ja, da se na neki način proslavim. Drugo, naravno, za fizičko zdravlje, za mentalno zdravlje, za, ne znam ni ja. Šta te je zapravo naučio boks, pored neodustajanja? Naučio me da će život biti pun uspona i padova. Da neće biti uopšte lako, ali da moram da se borim. Bravo. E sad možemo poruku za kraj. Uz adekvatan cilj, uz adekvatan trening i veru u Boga, sve je moguće. Bravo. Rastko, hvala ti od srca na izdvojenom vremenu. Želim ti sve najbolje da što pre saniraš te povrede i da te gledamo na vrhu. Hvala vama što ste me zvali. Sve najbolje. Sportski pozdrav. Ćao. Pozdrav.